veče. Srećna sam što mogu da pričam sa svojim omiljenim izvođačem. Hvala ti puno, puno ti hvala. Kako si, šta radiš, otkud ti ovde i koliko voliš da nosiš patike? Dobro sam, malo sam umorna, čak sam i malo bolesna jer se ne čuvam lepo, ali sam dobro uglavnom. Ovde sam zato što sam radila neku saradnju sa Rebukom. I to je to. I volim da nosim patike, mislim, više volim da nosim papuče, ali patike su cool. Reci mi, šta imaš protiv BMW-a? Ništa. Ne znam odakle ti to. Pa čula sam jednu pesmu koju ona ima milione i milione pregleda, pa sam se pitala. Ne, to je naravno šala. Ja tekst nisam pisala, ja sam ga samo otpevala, tako da ja nemam ništa protiv BMW-a. Onako. Jedna ptičica koja se zove Heni mi je otkrila da za tebe sprema ozbiljno ludilo, na što sam se ja nadovezala da od vas ništa manje ne očekujem. O čemu se radi? O jednoj pesmi koja je inače bila Henijeva pesma, koju je napravio možda pre godinu dana. Ja sam je ukrala i nekako sam je napravila sad da je moja i u nekom drugom fazonu sam je malo izvela i sad smo svi radili na toj pesmi i ta pesma je apsolutan hit i jedna čekam da izbacim. I sad je mnogo bolje nego Henijeva verzija. Apsolutno. Reci mi, nastupaš, radiš, čime se trenutno baviš? Nastupam i radim, ali bukvalno. Konstantno putuješ? Da, konstantno, svake nedelje, da. Ove nedelje sam morala otkažem dva nastupa jer sam bila baš bolesna. Sad mi naravno bolje, inače ne bi bilo ovde, naravno. Ali konstantno nastupam, konstantno putujem, radim, hvala Bogu. Rečiš ozbiljne uspehe kada su spotovi i pesme u pitanju, ali ja sam primetila još jedan svoj talenat, a to je da što god ti iz freestyla odigraš, otpevaš, da i to postane viralno. Tako je bilo sa Popom, sa Miki, tako je bilo i kada se najavljivala Garagu. Znači što god se ti našli, da. Postane hit. Ja sam inače 4 godine plesala, tako da, ne znam, volim baš da plešem i volim svaku pesmu da se snimim i da plešem, tako da. Koliko para tražiš da meni snimiš nešto za špicu da i moja emisija bude najgledanija? Nisam razumela, a još jedno. Koliko para tražiš da snimiš nešto i za moju emisiju da bude isto tako najgledanija? Dogovorit ćemo se nešto. Za kraj mi reci, da li si zaljubljena, šta te pokreće i kakva je Zera kad je zaljubljena? Jesam, super mi je, pokreće me ljubav. I muzika je ljubav, i ja volim ljubav, i muziku. Kakav dečko osvaja tvoje srce? Kakav dečko? Opiši ga. Moj dečko. Tvoj dečko? Moj dečko. Što je sve što ćeš mi reći? Onako, smotan, pametan, dobar, smotan. Tri puta smotan. Tako nešto, da.